Evo ga, Mario Vrećo koji ono odmah u grupi šalje svojoj, imamo impostore, jel te, u Maujovoj fan bazi, imamo impostore gde se ovaj, brate, upljuvo kao, spamuju Bakini Buđavci live jako, ćerat ćemo se još, ludilo, on najavlja, sad će on da izbaci neki video, ta naš, neće dopustiti da moja bude poslednja, znaš, on će sad da dodatno mene ekspozuje kako sam ja lažov, loš čovek, prevarant, pošto znaš, to ima efekta, jer kao ono, znaš. Kaže lik, toliko sam desetina hiljada evra donirao, samo na njegovom kodu izgubljeno 16 miliona evra. Zamisli lobanju koja to brani. Sad on mene, jel te, isprozivao tu kao pošto kockom, ja sam mu lepo poslao poruku na koju on meni nije odgovorio. Ja sam njemu poslao, nije izgubljeno 16 miliona preko koda, nego 28, nemoj da širiš dezinformacije. Buraz, stani bre, druže, pa čekaj, kako, što me blamiraš ovde, što govoriš da su ljudi izgubili samo 16 miliona evra? Što samo 16 miliona evra, pa Buraz, umanjuješ mi vrednost, jebote, 28 miliona je izgubljeno evra, bre, pa nemoj da se tu lažemo sad, brate. Čemu, brate? Vidi ga ovaj dalje fejkuje, brate, koji digitalac, brate. Ali da, naš, ćerat ćemo se još, bla, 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 naš lik se preznojio, nešto mu nije dobrila baš, naš, ono, kako se zove, samo na njegovom kodu, Buđavci, naš, ono, a niko ne spamuju moji Buđavci, nego ono što Mavio ne zna jeste da njega i mene prate isti ljudi, samo što deo publike koji njega prati jesu oni naš pick-me likovi kojima je samo naš bitno da mene isprozivaju. Nije bitno da li je Mavio u pravu ili nije u pravu, nego samo da budu na strani koja je protiv mene. To su oni likovi koji pišu da je Milena kurva da se jebe sa svima, to su oni likovi koji pišu da je Šarki digitalac, pišu da je Ljubica ovako, razumeš, ono, to su ti ljudi, brate, koji ono dođu i samo kao, aj, šta bi su morali, ajde malo hejtujemo, čisto iz gasa, što je potpuno okej, brate. A da, evo ga opet ovde, imam 60 minuta da vas povidim u pokeru ili kazna. A pazite sad, brate, njegovi retardi, kako se zove, što pišu u komentarima, pa je sad ovo, fantazija baka prase, gledaj sad ovo, čekaj idem da je ovde, da nađem klip samo, Česa baka, pa je sad ove komentare, Borez, jedino koga tresu kompleksi ovde jesu tvoji kompleksi, on mene čovjek pomenuo, Buraz, ja ništa z njega nisam rekao, Buraz, ono, od kad je on snimio klip o meni. Dobro. Njemu, brate, najgledaniji klip u posljednjih godinu dana, klip o meni. Dobro. Sve u životu si menja samo odgovori baka prasta već na nivou osnovne škole, teško dokazati nešto osobi, ali šta tačno treba mi se dokaže? Da je loše što ja kockam. Jeste, loše. I šta sad? I šta će tačno da se desi što ja kockam? Što ja promovišem kocku? Loše? Okej. Ne razumem. Mario ga isproziva u 2 minuta, ovi su imao reakciju, pa farmamo kontent. Koliko si nesiguran lik, Bogdane? Dobro. I bla, bla, i onda, pa da, poker i slotovi su isto. Znaš, ono kao, nije ošte bitno ko je u pravu, ko je šta, samo da je protiv bake, razumeš, samo da je, znaš, pošto poker i slotovi nisu kocka, nego je poker umetnost, a slotovi su kocka. What the hell, razumeš? Tako da, čudno, vrlo čudno, ali kažem, to su takvi ljudi, razumeš? I evo, brate, ovde Muđa, brate, kod momčadije, čovjek koji promovisao kocku na najjače, brate, evo Muđa, vidiš tu. Onda, zanimljiva stvar je što je meni Muđa, da, inače Marija ovde, ja sam upisao, meni nije odgovarao, nije hteo da učestvuje u borbi protiv Mitrovića, znaš? Nije hteo da učestvuje u borbi protiv Mitrovića. Možda mu se nije svidela moja ideja šta onda bude u dokumentarcu. Mogu je da da svoju ideju šta da bude u dokumentarcu. Nije hteo te, bra. Znaš, to nije, razumiješ, cava. Ali dobro, znaš, nije to sporno. Ali kako se zove,
Šta se još teo? Da, znate šta je još zanimljiva stvar? Znate da zašto je, čekaj, imamo snima kako Muđa, baka, prase neće da snimaju zajedno. Ajde vidim, ili ima ovo, brate. Što si ni slikao s ovima koji su ti pitali kad su te videli ispred zgrade? Mrzalo me da se slikam, brate. Muđa o baki praset. Gde je ono gde priča Muđa o tome da neće snima zato što... Džej, gde je? Džej, moram da stavim sušiti, samo sekund. Kako tebe lupa kompleks za koje Mario oni koji prvi počeo? Pa ne znam, Burez, ono, zaista ne znam. Ja bih voleo da skontam koji je to proces razmišljanja, kako ja imam problem s njim i kako mene, ali tačno koji kompleks može mene da lupa od Marija Vreća, Burez? Mislim, kao, šta je on? Pametan. I onda kao ja sam u fazonu, ja bih voleo da sam pametan ko on, da mogu da editujem videe da izgledam pametno, ne razumem. Nije, ima, aj moderatori nađite, brate. Na pozivu. Jeste spremni da vidite poziv? Brate. Kume? Decembra, obavezno. Neću pravim koleb. Nećemo praviti kockarski koleb. Jebate to usta. Brate, moramo da napravimo neki koleb ovog decembra, obavezno. Neću pravim koleb. Ne. Vidiš, ja sam teo da pravimo koleb za Vlogmas. Hteo sam da snimamo zajedno, da napravimo kontent, Muđa nije hteo. Zašto? Aj slušamo. Nećemo praviti kockarski koleb. Svakako sve povezano za kocku. Neki humanitarni koleb. Ajde, odbij humanitarni koleb da ljudi vide koliko si loš čovjek. Ja imam pravo da odbijem humanitarni koleb zato što... Jeste spremni da vidite? Donirat ćemo ti, donirat. Ne, da te pitam, jesi prozivao nešto, ne mogu da nađem konstantno kažem... A nije, ima, kako zove Muđa, gde priča da neće da sarađuje sa mnom jer promovišem kocku. Nije, ima, ja mislim da je on rekao na live-u to, brate. Pitao me lik, ali klipujte ovo, pari prodaje lamba. Ja sam čuo da se to desilo i opet... Rekao je na live-u. Šta mi je to ispod oka? Bubuljica, brate. Bubuljica, brate. Ne znam kako se to pojavila, brate. Muđa. Znam da je rekao sigurno, brate. Ovde je ono prozivao full. U pravu, baka, prase, vrat. Svakako imam i ja moje obaveze. Ali da sam posvađan s nekim, jedino sa bakom prasetom. Ovako, svima su. Čak i sa njim. Šta radiš? What the hell? Otko Nugato jebote. Evo, brate. Ne mogu da nađem, brate. Neozbiljni su mi ovi moderatori, brate. Ne mogu ni oni da nađu, brate. Svakako imam i ja moje obaveze. Zato što me zvao pre, kad sam igrao RDR 2. I zato što rekla ova... Ništa. Ali u svakom slučaju da, poenta je što je Muđa rekao da neće sarađuje sa mnom, neće da snima sa mnom, jer ja sam ga zvao na koleb, kurac palat. On je rekao da neće sarađuje sa mnom zato što promovišem kocku. Zato što
imam veze sa kockom, jel? A onda, brate, lik se liže sa lobanjicom do jaja koji samo kocku i radi, od kocke živi, brate, pun gas. WTF? Evo, muđa loba, brate. Evo, gledao, muđa loba, došli su mi muđa i Ćale, muđa, Ćale otišli kod lobanjice, voli jedan, muđa reaguje na GTR Supru, vođu GTR od 1000 godina snaga, iznenadili smo muđu, bla, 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 a onda Buraz dođe ovaj moment i kao, da mi on kaže da neće raditi kao zbog kocke. Jeste spremni da obavezno? Neću Ovo je ti kockarski koleb. Svakako sve povezano za kocku. Neki humanitar, sve je povezano za kocku, neće, razumeš? I sad, ne umesto lik da kaže, brate, Buraz, ja tebe ne gotivim, neću da snimam sa tobom. Znaš, nego kao, neću da radimo, neću sarađujemo, neću da snimamo zajedno zbog kocke. A onda snima sa kockarom. Isto tako Mario Vrećo. Ista priča. Mi ne možemo, nećemo da izbacimo epizodu sa Reljom, jer hoćemo da promovišemo prave vrednosti. Nije, Buraz, samo reci da mene ne voliš. Buraz, reci da me ne gotiviš. Reci da sam ti retard. I kažeš, neću da izbacim epizodu sa Reljom, jer je snimao sa Baka Prastom koga mi ne podnosimo. Tače, ja ga ne podnosim zato što razlog X. Da li sam iskompleksiran, da li sam zavidan, da li sam ljubomoran, da li sam debil, da li šta god. Reklamirali kocku. Ali, brate, čekaj, mislim. Jel ovo? 0.45. Hvala na 4 eura, što ne snimiš neki klip sa Bakom? Ja vam pričam sad nešto vrlo dobro i on, a i vrlo dobro i vi znate da nisam taj tip, stvarno ne podržavam to. Ali mogu da respektujem grind, uzimaš pare, brate, zdravo, doviđenja, cepa i to je to. Samo ja mislim da nam se energije u tom slučaju ne pokapaju, brate, da mi radimo nešto. Ma izveđem u kevo, da ono, jebim ga u usta sa Bakom. A ne znam, brate, ne poklapamo se on i ja oko kontenta i generalno energije su nam skroz drugačije. Ovdje je okej, Buraz, ovo je okej. Ovo je okej. Ne poklapaju nam se kontent i ne poklapaju nam se energije. To je potpuno okej. Ali nije ovo, znam da je pričao za kocku. Skroz drugačiji fazon radi i skroz drugačiji ja fazon radim. Daleko toga, mislim, ja sa moje strane sam prošao sve prozivke, prozivanje sa njim, želje za daleko toga nekom Željeza! Pa da, Buraz, željeza, klasika. osvetom ili šta već. Bukvalno ja prema Baki stvarno apsolutno nemam nikakvo loše mišljenje, a nemam ni dobro. Jer ne podržavam, kako se zove, to šta trenutno on radi oko kocke. Mislim, ono, A, vidiš, evo ga, brate, kaže, znači, ne podržava, kako zove ono što radim, oko kocke. Ali, i podržava šta Loba radi oko kocke. Mislim, ne razvoju. Niko ne konta, brate. ja vam pričam sad nešto vrlo dobro. Ne ide to tako, Buraz, pa ne možeš, Buraz, ne može da ti se poklapa energija sa mnom zato što kockam. Sada je lepo, a što nije samo istrajao u tome da nam se ne poklapaju kontent i energija? Što nije istrajao tu? Što je morao pomene kocku? Jer onda ako pomene kocku da mu smeta moj kontent zbog kocke, onda Buraz ne može svima sa Lobom, ne može da svima ni sa kim, Buraz, ne razumem? Ne kontam, brate. A ne, ali ono, za Muđo ovako je to sve krenulo. Znate kada se desilo on sa Kikom, ja sam otišao u Amsterdam, snimio klip da sam u Amsterdamu, probao prošlo mesec dana, probao sam okrenuti malo naš na pozitivu da nastavimo dalje, sve full. Naravno nisam se preselio u Amsterdam, ljudi su poverovali da sam ja otišao u Amsterdam zaovek, ono da odem na pola godine sam pobegao iz Srbije, ja otišao da proslavim ono Božić sa mojim otprilike, ali nebitno. Ili Novu godinu, ni ne sjećam se. Vratio se u Srbiju. 140.000 Rodicom živim kod roditelja. Znači da ti pričaš, niko normalan ne može da se ponaša kako se ponaša Baka. Evo ga, to je ovdje je krenulo sve. Ja ništa nisam nikada loše rekao za Muđu, brate, to i tamo ono gde zajebam da je cigan i to, ali to standardno sprdamo se i onda, brate, ovdje ide.
Znači da ti pričaš, prodao sam Lamba, kupio sam stan, tu sam sa porodicom, živim kod roditelja pa ću da se preselim, moram da radim normalan posao, nema više YouTube-a, nema Da, to sam mimovao, to sam ko ne znam sam mimovao je debil, buraz. želju za snimanjem, svi hoće da me biju, da me ubiju, ovo ono, i sljedeći video si reši, idemo nazad za Srbiju, braćo! A ovo je inače period kad su se svi okrenuli protiv mene i svi me optužili da sam ja ubica i onda je bilo baš onako hype prozivati Baku i gaziti Baku na najjače, brate. Idemo nazad za Srbiju. To su sociopatski nagoni, Baki. To nije normalno. Ja ne mogu u jednom videu da budem a život mi nema smisla. A može da bude koliko si grateful. Šalim se, ne, no hate za Muđu, stvarno no hate za Muđu, ne kažem. Ovde je počelo, ono da kažeš, bilo koja tenzija između nas dvojice je ovde počela jer on imao potrebu mene da proziva kad me ceo Balkan optužio da sam ubica, znaš. I onda je baš malo slomio s ovim potezom, znaš, baš sam izgubio sav respekt za njega kad je ovo izbacio. I sledeći video budem u fazonu, idemo najjače se, idemo bre. Znaš, meni je to bio mnogo težak period u životu, ja sam bio u fazonu, hoću da, brate, teram pozitiva priču, da okrenem, razumeš, ono, na pozitivu, da krenem, da nastavim sa životom, ne može zato što šta se desilo sa Hikom, meni da stane život, znaš. Jebi ga, desilo se, meni je zaista bilo neizmerno krivo, ali, brate, ne razumem čemu ovo da on u tom periodu ovako priča, brate. Osim ako ne manipulišeš, brate, publikom. Iskreno. Znači, ali što je najgore, on to radi u roku 2 dana. Ajde da ti uradiš nešto, kao na primjer ovo sad, kao preselio sam se ovo ono, pa čuje mi se ova majica malo. Posle mesec dana uradiš sledeće. Ne, ti u roku od 2 dana... I tako on, bla, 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 bla. Znaš, ali ovo kaže, gde on je što je rekao, šta je, pojebao si im ozbiljno koncepciju i sa vlogmasom i sa live-ovima, dobro su osetili to na pregledima i sad im je krivo, traže bilo šta, ne bili došli opet u hype, makar i po svađi s tobom. Pa ne, gledaj, ja to razumem i poštujem. Nećemo reagovati ljudi na Flappy Dis, dečko je digitalac, razumeš, ono, dečko je retard, on je izbacio ono Dis 2019. na mene, ono cringearu, brate, sad izbacio ono još veći cringe, te ono, nema tu šta da se reaguje, dečko retard, razumeš, ono, spaljen ko budala, brate. Jebi ga, rekli smo da nećemo pominjati dotičnu osobu, on je pominjao u pesmi, nećemo gledati, to je to, brate, lik je probao da naformuje malo pregleda, dobit će kurac i to je to, GG. Ali da, šta sam teo, da, fora je u tome što ja mogu prvi da poštujem to da neko hoće preglede, Buraz. Jebi ga, Buraz, respekt, hoćeš da se nakačiš na moju kičmu i, brate, da uzmeš preglede. Jebi ga, brate, mogu to da poštujem, mogu to da razumem, znaš, ipak sam ja od mrtvog kanala napravio najgledaniji kanal na Balkanu u roku od 2 dana. I onda ceo mesec sam bio najgledaniji. Ja razumem da to može neke ljude da tišti, znaš, kontaš, Mavio je bio u fazonu, ja sam sad mnogo jak, momčadija grmi, nema nikoga ko možda nam parira po pregledima i onda dođe, brate, Baka Prase i izbaci, brate, klipove na mrtvom kanalu i prejebe ih sve ovako, bam! I onda kao pa on puno uploaduje, znaš, a svi ostali koji rade vlogmas koji puno uploaduju, oni šta, nerfovani su, njima više laguje dok uploaduju, ne razumem, znaš, ono, baš lupa gluposti. I onda kapiram da hoće da se proziva sa mnom, zato što njemu je interesu to, zato što je njegov kontent zapravo, Marijev kontent je ceo prozivanje. On proziva, brate, više bukvalno proziva od mene kad pogleda. Doduše nije više od mene, zašto ja na live-u baš trujem, onako baš trujem. A što se tiče klipova, Buraz, on samo proziva u klipovima. Uzme neku aktualnu temu i proziva neko ko je debil. Što je okej, Buraz, ja gotivim takav kontent. Ali nemaš, brate, da glumiš neku moralnu gromadu kad ti radiš, brate, isto što i ja. Samo eto malo, kako se zove, si finiji od mene. Znaš, what the hell. I, brate, u poslednjih godinu dana Mario je, brate, najgledaniji klip gde
priča o meni, gde proziva mene, i sad kad bude izbacio klip o meni, to će mu biti najgledaniji klip narednih godinu dana. Nijedan klip mu neće biti gledaniji od tog, može mu biti najgledaniji ikada, ako bude dobar klip, ako me dobro isproziva, razumeš? Ali ja odgovoriti na klip neću, ja ću da reagujem na klip i ćao zdravo, znaš, zato što nije on, brate, krenuo da se proziva sa mnom dok sam ja imao kanal da mogu da objavim klip da mu odgovorim. Sad da odgovaram na kanalu da niko neće vidjeti, boli me kurac. Odreagovat ću na live i ćao zdravo, znaš. Ne mogu, jebi ga, oni bi voleli da su taj nivo. Ne može biti taj nivo, brate, ti i ja nismo isti. Okej, ti imaš dobre preglede, momčadi ima 1 milion pregleda po klipu na YouTube-u, to je veliki respekt. Nije su pregledi sve, buraz, u smislu, šta tebi ti pregledi donose? Ja sam dovoljno pregleda nafarmao da sad, brate, ja ne živim od pregleda i to sam rekao koliko puta. Ja sam vlogma snimao zbog vas. Igrom slučajeva sam uspeo da ispromovišem Kik kroz Vlogmas i to mi je iskreno značilo neizmerno jer prelazim na Kik 1.2.2026. najveći boks event. A buraz! Ja nisam morao taj Vlogmas da snimam. Realno. I sad se neko iskompleksira jer sam ja došao uzeo da snimam klipove na YouTube-u. Zamisli, brate, ja snimam klipove na YouTube-u gde dajem ljudima lovu, doniram pare bolesnoj deci, poklanjam svima sve i svašta, dajem poklone, usrećujem ljude, a ne, baka prase loše vrednosti, ne može Relja bio kod njega. Ne kontam. Ja, ajde, razumeo bih, buraz, da došao Relja u moj klip i da mi idemo da prozivamo nekoga. Ili da kockamo zajedno Tebro u tom klipu. Ajde, razumeo bi. A Tebro Relja bio u klipovima u Vlogmasu koja je čista pozitiva. Čista pozitiva. Čemu? I sad, ovi njegovi botovi, glavni argument protiv toga što, jel te, on je ranije kockao, znaš. On je ranije snimao to. On je bio pre 7 godina u klipu. On je ovo, on je ono, znaš, opravdanje što je bilo ranije. I on sam kaže da posle 2-3 godine ti opravdano možeš da se iskupiš. Samo ne znam ko je on, brate, da on može nekoga da iskupi. Šta je on pop u crkvi da može da daje ispovest? Razumeš? Malo bzvz priča, ali on je u onom klipu gde je pričao meni o celoj situaciji sa Milenom i ovom drugom, o celoj toj situaciji on je pričao da ja lažem i glavni argument je bio da ja lažem zato što sam ranije lagao. Ali kad on ranije kocka, onda je to, znaš, zaboravljeno. A ja kad ranije lagao sam Tebra, navukao sam ljude na majmuna da sam propao zato što ljudi slave i bukvalno sam dokazao, naravno kad sam izgubio pare na kocki pa sam objavio sam propao i stavio da sam izgubio sve, da prodajem kola, da sam propao, da mi je život propao. Sećate koji je hajp bio oko toga jer su svi bili u fazonu, svi su slavili to što sam ja propao. Sećate toga? I on je lagao svoju publiku. Brate, ja sam lagao sve, zato što sam navukao budale da misle da baka prase može da propadne. I samo sam pokazao da ljudi žele da ja propadnem. I da je najgledanije da ja propadnem. I ne, mnogo loše bude. Kako baka prase da propadne? Kako? Tebra, znaš. Jeste, brate, 1 milion pregleda, on ti uzu za membera 15 evra i ne izbace video. Da, što je najjače, Mario naplaćuje neki kontent određeni, 15 evra i obećava ti sadržaj, privatan, ekskluzivni sadržaj za članove kanala, naplaćuje to i onda ne izbaci klip. What the hell je buraz lik, skamuje, skamerčina bre, buđavac. Ali znaš šta je ključ u svemu? Što, brate, ja ne znam zašto ljudi dalje misle da ja mogu da propadnem. Šta može da se desi tačno da ja propadnem? Recimo sad dođe Mavio i izbaci klip. Isproziva me, ekspozuje me, razvali me. Opet će 50.000 ljudi da gleda, brate, izvlačenje dobitnika za stan. Opet će buraz 100.000 ljudi gledati boks meč.